Premijerka Ana Brnabić kaže da su u ovom trenutku glavni osumnjičeni za planiranje atentata na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića van dometa naših bezbednosnih službi. Među njima ima dvoje crnogorskih državljana, ali i državljana zemalja iz i van Evropske unije. Naš gost je Vladimir Orlić, potpredsjednik glavnog odbora Srpske napredne stranke. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao i dobar dan vašim gledalcima. Gospodine Orliću, naše službe danonoćno rade na pronalaženju onih koji su planirali ubistvo predsjednika Vučića. Kako izgleda planiranje i rad na jednom ovako komplikovanom i teškom predmetu? Reč je svakako o ozbiljnoj opasnosti. Kao što ljudi znaju, čuli su to svi u ovoj zemlji, nama je, našoj državi je na najzvaničniji mogući način, dakle službenim putem iz Evropola, stigla informacija da su otkrili veću grupu ljudi koji su državljani različitih zemalja koja planira atentat na predsjednika naše zemlje. Dakle, reč je o ozbiljnoj situaciji, a s druge strane, na osnovu toga kako reaguju i kako se ponašaju u ovim okolnostima različiti ljudi, onda vidite i ko se na koju stranu tu svrstao, dakle, ko smatra apsolutno neprihvatljivim da se tako nešto dogodi, da se tako nešto dozvoli, ako se s druge strane smatra da bi to izgleda bilo nešto zabavno, nešto lepo i nešto što bi im bilo po ukusu ili u njihovom interesu. Dakle, država sa svoje strane najozbiljnije tretira ceo ovaj slučaj. Ljudi se trude da svoj deo posla naše stručne službe odrade na najbolji mogući način. Predsjednik Vučić, kao što znate, ne dozvoljava da bilo šta poremeti njegovu jasnu nameru da svoj posao radi svakoga dana i da bude sa svojim narodom svakoga dana. A sa druge strane, vi vidite bukvalno svakodnevnu, ali svakodnevnu, organizovanu kampanju u tajkunskim medijima, svima onima koji politički pripadaju onom tajkunsko-mafijaškom bivšem režimu u našoj zemlji, a tih medija, televizija, novina, portala koje kakvih ima onoliko, da bukvalno svakoga dana pokušavaju da se podsmevaju, da diskredituju ovu temu i time valjda poručuje da smatraju da bi bilo nešto lepo, nešto zabavno, nešto u čemu bi oni uživali, ukoliko dođe do toga da zlotvori, mafijaši, monstrumi najgore vrste opale svoj mehta kao što su planirali u predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. I time vidite gdje je vrednostno svako sebi pronašao stranu u ovoj situaciji, ali i u čemu vide političku šansu neki ljudi u ovoj zemlji. Za to da oni budu vlast, jer zato što verovatno smatraju i tu su u pravu da ne mogu da pobede politički Aleksandra Vučića ni na koji način, ni na jednom mestu. Nema tih izbora ili izbornog nivoa na kojim oni mogu da ga pobede, a onda smatraju da bi verovatno takva vrsta krvavog scenarija za njih bila spasonosno rešenje da se možda tako dokopaju vlasti ponovo u ovoj zemlji. E sad, zašto će im i šta bi oni sa tim radili? To je pravo pitanje. Jer u ono vreme kad je trebalo da pokažu šta i kako umeju, kad su bili dužni i obavezni da se staraju ovom narodu, nisu radili apsolutno ništa za taj narod. Naprotiv, dozvolili su i da pola miliona ljudi ostane bez posla, malim prstom da ne mrdnu ni za koga, dozvolili su da nam država tavori, da bude na dnu regiona po svim ekonomskim pokazateljima, dozvolili su da se nad nama iživljava kako ko hoće, da nas tretira kao krpu, a sami se izvinjavali svim živima, nisu samo onome ko to od njih nije tražio. Dakle, ponižavali su svoj narod i svoju zemlju na najgore moguće načine, dok su gledali kako da obezbede sebe. Svoje nikad dovoljno pune džepove, svoje nikad dovoljno pune račune na privatnim firmama, uzimali stotine, pa desetine, pa stotine miliona evra, funti, čega god hoćete. I kao što vidite, ti su ljudi izgleda navikli da je to jedini način da mogu da se obogate dodatno, da mogu da zgrnu još više para i zato je za njih vlast izgleda samo put do toga da dođu do još više novca. I ako je to poenta onoga što nude Srbi danas, ako je to njihov politički program za ove izbore ili za bilo koji trenutak u budućnosti, onda to ljudi treba da znaju. Oni koji smatraju da bi bilo divno da Zvicer ili njegovi politički i medijski patroni uspeju svojim zlokobnim namerama da ubiju Aleksandra Vučića, dakle oni koji se tako nečemu raduju, e ljudi, ti hoće da vam budu vlast zbog toga da bi mogli da vas ponovo pokradu i da vam ponovo ogule kožu sa leđa. I to izgleda politička ponuda koju možete da prepoznate i u ovoj situaciji, koja je svakako ozbiljna, ali nam dodatno poručuje jednu stvar, važnu stvar, da bi to ljudi razumeli do kraja. Sami ti mafijaši, dakle taj opasni kriminalni klan koji, kao što vidite, drma po celom svetu, koji na sve strane u brojnim zemljama svoje pipke ima i koji operiše također sa stotinama miliona evra, dolara, čega god hoćete. Oni sami poručuju da je njima očigledno najveći neprijatelj, najveća pretnja Aleksandar Vučić. Jer nikome drugom nisu planirali atentat. U ovoj zemlji ili na bilo kom drugom mjestu. Nikoga drugog ne smatraju za čoveka koji im je stao na rep
sprečio njihove prljave poslove i naterao ih u beg po belom svetu. Pa vam je to dobar odgovor na pitanje ko se suštinski jedini bori protiv kriminala i to onog najvećeg i najopasnijeg. To je Aleksandar Vučić. Premijer Ana Brnabić je na neki način potvrdila da su naše bezbednosne službe locirale glavne osumnjičene ili se samo radi o pretpostavkama. Znamo da su dvoje državljani Crne Gore, a da su ostali i iz Evropske i van Evropske unije. Postoje, dakle, imena i prezimena svih onih koje su policijske službe, jeste reč je o jednoj od država članica Evropske unije. Dakle, u tim zemljama locirale. Oni nisu trenutno u domašaju naših organa, ali da vas podsjetim i vas i gledalce, oni su živjeli gde god su hteli i kako god su hteli, dok nisu naterani u beg i u sakrivanje upravo u ovo vreme energičnom akcijom koju je poveo predsednik naše države. Dakle, rat je tim ljudima objavio Aleksandar Vučić. I ne samo da im je pohapsio iza rešetaka srpskih zatvora, poslao njihove horde koje su deci prodavale drogu i koje su maltretirale ljude po ulici. On je rasturio njihove poslove, a te vođe ovih kriminalnih trupa natera u beg. Objavio im rat u tom smislu i objavio je i to rekao potpuno otvoreno. Nećete imati mira sve dok sam ja tu i dok se ja staram o tome da vam ne dozvolim da nam uništavate decu. Dakle, i oni su to sa svoje strane prepoznali i kao što vidite, reaguju na najopasniji način, a naše je svakako da uradimo sve što je do nas, da im ne dozvolimo da svoje zlokobne pretnje i naume ostvare u bilo kom trenutku. Jer svi znaju šta bi to značilo. Za državu. Svi znaju šta bi to značilo. Dakle, njihova ideja da likvidiraju Aleksandra Vučića, to je planirana egzekucija i ove države i svake mogućnosti da ona ima budućnost. Dakle, svake šanse da njena deca sutra imaju nešto više nego što su imala danas, to je nešto što za posledicu može da ima ne samo zaustavljanje Srbije, nego njeno potpuno uništenje. Jasno. Televizija Crne Gore prenosi da je i crnogorska policija dobila informacije od svojih međunarodnih partnera o Zviceru i planovima da se ubije predsjednik Vučić u isto vreme kad je dostavljena ta informacija i srpskoj policiji, ali se oglasila tek nakon saznanja javnosti u Srbiji. Ima tu različitih interesa, naravno. Svima je jasno da ni Zvicer Kaščela, ni bilo ko drugi ne bi mogao da na taj način živi i vodi svoje poslove da nije imao i odgovarajuću političku podršku. I ništa od ovoga ne bi bilo moguće da se realizuje, ni pretnje da bude toliko realna i toliko stvarna i velika, da nema različitih političkih interesa, nisu oni vezani samo za jednu državu da oko toga budemo načisto. Postoje mnogi u regionu, ali i u Evropi koji nisu srećni na činjenicom da Srbija danas vodi sobstvenu, suverenu politiku i da to radi sa velikim uspehom. Dakle, mnogi bi imali svoj interes u tome da Srbiju u tome zaustave, da je nateraju da se poravna sa mnogima koji su neuspešni ili još bolje po njih, da vrate Srbiju na mesto koje je na samom začelju regiona u svakom smislu, a u potpunom podrumu Evrope kao što je nekada bila. Sa takvom državom su oni bili zadovoljni jer su sa njom mogli da rade šta god hoće, da utiču, da kadriraju, da upravljaju na svaki način i sve im je to promenio i poremetio Aleksandar Vučić time što je nametnuo politiku slobodne, suverene Srbije koja vodi računa o svom narodu, o njegovom interesu, o svojim državnim prioritetima koja je pokazala da ume da se bori, mnoge da pobeđuje, pa bili oni time zadovoljni ili ne. Države koje će svakako da se bori za svoju budućnost na svakom mestu. Naše bezbednosne službe su na granicama pojačale nadzor jer se veruje da će oni koji planiraju napad na predsjednika pokušati da uđu iz drugih zemalja. Bilo je tu različitih saznanja, dakle i o kojim državljanima kojih zemalja je reč i o planiranim kanalima kako je planirano da se oružje za atentat unese u našu zemlju i naravno da stručne službe sa svoje strane moraju da maksimalno, ozbiljno i profesionalno odrede svoj deo posla. Ono što je sasvim sigurno, to je da i narod reaguje u cijeloj ovoj situaciji. Dakle, nije samo reč o tome šta radi bezbednosni sektor, šta radi policija. Ljudi, kao što ste vidjeli, reaguju jednom jasnom, nedvosmislenom podrškom svom predsjedniku i svojoj državi i siguran sam da ljudi neće da dozvole da nam upropaste sve ono što smo zajednički, teškom mukom i napornim radom napravili u ovih nekoliko godina, da nam upropaste sve ono što smo do sada obezbedili za svoju decu, nego ćemo naprotiv da se borimo za to da sačuvamo sve to što smo napravili i da nastavimo da radimo dalje. Postoji i nekoliko prstenova obezbeđenja oko predsjednika Vučića i službe su potvrdile da je ono maksimalno sada u ovim trenucima. Tako je, mi se uvek rukovodimo tim da najozbiljniji, najodgovorniji profesionalci treba da se bave
tim najosjetljivim i najvažnijim poslovima. I čuli ste i premijerka Ana Brnabić je govorila o tome. Oni koji se nalaze u neposrednom okruženju predsjednika Aleksandra Vučića, to su ljudi koji su posvećeni tome 24 časa dnevno. To su ljudi koji se njega ne razdvajaju i kojima svakako dovoljno teško pada cela ova situacija, ali reč je o prvorazrednim profesionalcima. Da li je predsjednik svestan o opasnosti u kojoj se nalazi s obzirom da je non stop u javnosti, da je neposredan sa građanima, kreće se stalno? Svakako jeste, ali kao što sam vam rekao na samom početku, nema situacije koja može da odvrati Aleksandra Vučića od njegove odlučne namere da bude svakoga dana na svom poslu i da svakoga dana obezbedi neki rezultat za Srbiju i da ode da sa svojim narodom obiđe fabrike koje otvorimo ovih dana, da obiđe nove investicije za koju se izborio svuda po svetu. Biće i na otvaranju jednog novog fantastičnog segmenta autoputa koji smo također obezbedili. Dakle, sve ono što za Srbiju znači život, za njega svakodnevni rad i svakodnevni napor, on će nastaviti da radi. I sigurno nema opasnosti ove ili one vrste, nema scenarija, nema prilika koje će da spreče Aleksandra Vučića da bude sa svojim narodom. To je naravno nešto što čini stvari komplikovanijim i težim za one ljude koji treba da se staraju o njegovoj bezbednosti, ali svi znaju da je to tako. Dakle, između predsjednika Srbije i njegovog naroda ne može da se postavi apsolutno nikakva prepreka. Službena, administrativna, kakva god hoćete, opasnost veća od toga da bude značajnija od onoga što on radi, ne postoji. Da sad malo prokomentarišemo i situaciju u regionu. Da prvo krenemo od Bosne i Hercegovine, gde su užasni pritisci na Republiku Srpsku i Milorada Dodika, kojim se uvode sankcije. Ne samo u Republici Srpskoj, svuda je naš narod pod značajnim pritiskom i o tome govorio i Aleksandar Vučić. Ako se prisjetite nekoliko nedelja, meseci unazad, on upozorava da treba da budemo svesni, čekaju nas teški i ozbiljni pritisci. Nisu mnogi zadovoljni činjenicom da ne mogu sa Srbijom onako kako bi oni hteli. Naravno ni činjenicom da je današnja Srbija, upravo zahvaljujući toj politici koju sprovodimo sa velikim uspehom danas, u situaciji da pomaže svoj narod, gde god on živeo. I da niko ne može na isti način da tretira Srbe. Ni u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, ako hoćete na bilo kom trećem mestu. Bez da mora da uvaži njihov legitim interes, a sam naš narod, gde god živeo, sa ponosom kaže, imamo podršku kao što nismo imali nikada. I u političkom smislu, ali i finansijskom, materijalnom, kakvom god hoćete, od naše matice, od naše Srbije, od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, kad vam Srbi iz Crne Gore kažu, a ja sam to slušao svojim ušima kako izgovaraju, nikada nam niko nije pomagao i za nas se zauzimao. Od vremena kralja Aleksandra do danas, kao što čini Aleksandar Vučić, onda vam je potpuno jasno kolika je to suštinska, značajna, dramatična promjena u odnosu na ono na što su svi navikli i što bi mnogi drugi verovatno i dalje želeli da bude. I zbog toga i idu pritisci te vrste. Kada već pominjete Crnu Goru, tamo je jako napeta situacija, priča se i o padu vlade, građani su opet na ulicama. Teška je situacija u svakom pogledu i kao što vidite, tu se pokazuje koliko je bilo važno što smo mi sa svoje strane vodili tu suverenu politiku i što smo pokazali da smo spremni da se za našu ekonomiju borimo. Jer veliki razlog, jedan od najvažnijih za nestabilnost i krizu u Crnoj Gori, jesu loše ekonomske prilike. Vi vidite danas da je njihova zemlja za ovih nekoliko godina došla do javnog duga koji je probio plafon, koji je preko 90, biće i 100%. A sa druge strane, zbog toga što smo ovu našu suverenu politiku uvodili, što smo bili spremni da sprovedemo naše čuvene finansijske reforme. Srbija je došla do toga da danas ima javni dug na nivou 51,6%, što je fantastičan rezultat, na čemu kapu skida svako u Evropi. I kad velike, mnogo moćnije, bogatije države od nas, kao što su Italija, Francuska, Nemačka, imaju značajno veći javni dug nego jedna Srbija. Jasno vam je koliko smo veliku stvar napravili. I zbog toga i jesmo u prilici da pomažemo naš narod. Sve to dakle radimo u situaciji kada na milijarde evra, mi smo više od 8 milijardi evra, izdvojili da zaštitimo i privredu, ali da pomognemo našim građanima u vreme pandemije i teške krize za ceo svet. Onda vam je jasno koliko je taj rezultat vredan. Dakle, zbog toga smo mi uspeli da obezbedimo i mir i stabilnost. Odatle mi imamo da finansiramo programe podrške kao što je bilo po 10.000 dinara, sada
nedavno za sve naše zdravstvene radnike, ali po 100 evra za sve mlade, među 16-29 godina. Odatle mi finansiramo i 20.000 dinara za sve penzionere u našoj zemlji. Uz sva povećanja i plata i penzija koje smo imali i koje ćemo imati, na kojima ćemo dakle da nastavimo da radimo dalje. I to je pokazatelj šta za jednu državu znači kada se na taj način ponaša i kada pokazuje ozbiljnost i odgovornost. To je Srbija uspjela da obezbedi sledeći tu mudru, strpljivu politiku, politiku rada i borbe, ako hoćete, svakoga dana. Oni koji to nisu posmatrali na taj način, koji su se ponašali komotno, oni danas imaju velike probleme. Pobrali smo sve bezbednostne izazove u regionu. Da li se slučajno ovo sve odjednom dešava? Pa ništa nije slučajno, naravno. I kao što smo rekli na samom početku, teško je vreme za ceo svet i mnogi nisu zadovoljni kada im neko postavi pitanje tamo kod njih na domaćem terenu. Čekaj, vi nama pričate, evo, u ovoj našoj zemlji, tamo negde, da mi moramo da budemo strpljivi, da moramo da vodimo računa da je teško svima i zbog toga je negde struja skočila po 30, 40, 50%, na drugom mestu su masovna otpuštanja, na trećem ljudi kad se probude nemaju grejanje nikakvo, a kaže za sve to vreme pogledajte šta se dešava u Srbiji, koja dok se ovo dešava ovde kod nas, čuva i cene struje i zaštitila je namirnice. Čuli ste i na RTL-u, kažu, Srbija je to zaštitila, a ovi naši nisu. Pa onda kažu, oni u Srbiji povećavaju plate, pa su nas prešišali, sad su nas prestigli, imaju veće prosečne zarade nego mi. I sa različitim neprijatnim pitanjima te vrste suočeni su mnogi u regionu. I zbog toga postoje i reakcije sa njihove strane. Nisu, znate, svi zadovoljni činjenicom da smo mi uspeli velike stvari da izborimo za nas i za naš narod. Mi toga treba da budemo svesni, ali ne treba da dozvolimo da nas to u bilo kom trenutku pokoleba. I to je jedna od najvažnijih poruka koju ima predsednik naše zemlje Aleksandar Vučić i za nas i za njih u svakom trenutku. Mi ćemo da nastavimo da se borimo za ono što je za nas važno. Za naš interes, ni za od koga očekujemo da nam bilo šta pokloni, niti ćemo bilo kome da dozvolimo da nam sruši i uništi ono što smo teškom mukom zaradili. I evo sad je konačno došlo i vreme da prokomentarišem ovu najnoviju vest. SNS i SPS će i posle izbora nastaviti da rade zajedno u vladi Srbije i na nivou grada Beograda ako im građani budu ukazali poverenje. A na izbore će izaći sa odvojenim listama. Tako to su saopštila dvojica lidera. Jedna i druga stranka, odnosno jedna i druga izborna lista, ima svoje autentične birače i ono što se očekuje kao rezultat na izborima, u tom smislu bit će najubedljiviji i najbolji mogući. Tako će širina zahvata biti maksimalna i na jednoj i na drugoj strani. To nije sporno, oko toga smo se razumeli, to je zajednički zaključak, a ono što je također nesporno utvrđeno, to je da ćemo mi nastaviti da sarađujemo i nakon ovih izbora, naravno u skladu sa onim što narod bude rekao na tim izborima. Mi ćemo nastaviti da zajednički sprovodimo onu politiku na kojoj smo radili zajedno, u čijem smo sprovođenju sarađivali prethodnih godina. Dakle, tu politiku jeste utvrdio predsednik Republike Aleksandar Vučić i to je ta politika koja je suštinski promenila našu zemlju, koja je učinila da ne može da se uporedi sa onom jadnom, bednom i poniženom državom kako smo od tajkuna i mafijaša iz bivšeg režima svi nasledili. Lider socijalista Ivica Dačić kaže da ako Vučić bude kandidat SNS-a na predsjedničkim izborima, da će biti zajednički kandidat SPS. Tako je, Aleksandar Vučić ne samo da je lider te politike uspeha, progresa, napretka u svakom smislu, on je njena personifikacija. I tu nikakve dileme nema. Ni za Socijalističku partiju Srbije, ni za, ako hoćete, bilo koju drugu partiju, to znaju svi u ovoj zemlji. I kao što to zna narod, i narodnu podršku ta politika ima Aleksandar Vučić, koji ju je postavio i koji je predvodi, tako znaju i svi oni koji tom politikom nisu zadovoljni, jer podrazumeva za njih nemogućnost da dođu na vlast. Dakle, svi oni koji imaju suštinski problem politički, svaki drugi u Aleksandru Vučiću, oni se suprotstavljaju i toj politici, ali i svakom njenom rezultatu. I zbog toga danas možete da čujete potpuno nebulozne stvari, da vas neko ubeđuje poput, ne znam, Đilasa, Jeremića, ovih njihovih kandidata koje kakvih, da je mnogo bolje bilo kad smo imali prosečnu zaradu od 320 evra, jer je takva bilo u njihovo vreme, nego da imamo 600 i više evra kao što imamo danas. I kažu, mnogo vam je bolje da imate ljudi po 300 evra, i to samo onaj koji je toliko bio srećen da uopšte neki posao ima, nego da imate 900 evra kao što podrazumeva naš plan Srbija 2025. Pa će da vam pričaju da je bolje bilo da nemate autoput. Od ovih koje smo umeđu vremenu izgradili i od ovih 10 koje gradimo samo u ovom trenutku.
da je bilo bolje kad nemate novu železnicu, nego danas kad je imate, kad ne postoji nikakav voz koji može neko da pokaže da ga ne bude sramota, nego danas kada sa ponosom pokazujemo nov, fantastičan voz double decker koji treba da ide po 200 i više kilometara na sat. I tako, sličnih primjera ima zaista bezbroj. Ti će ljudi uvek da vam govore da ne valja ništa, ali kada ih pitate šta ste vi ljudima uradili, ponudili i pokazali, šta ste narodu obezbedili, nemaju da pokažu. Nikakav rezultat nemaju da pokažu, osim ako im u rezultate ne računamo da su na stotine miliona evra stavili u svoje džepove i to su sami prijavili, time se hvalili. Nije, znate, niko izmislio 619 miliona evra prihoda na firmama Dragana Đilasa, nego ih i on sam prijavio APR-u. Kao što niko nije izmislio činjenicu da Šolak za stotine miliona kupuje premijer ligaša fudbalske klubove po belom svetu. Oni to rade i time se hvale, razmeću se, a to posle koriste kao poziciju, valjda plaćenu ulaznicu na velikoj sceni, da mogu da najodvratnije pljuju sobstvenu državu, da najodvratnije stvari govore na njen račun, time zapravo govoreći sve ono što treba da znamo o njima samima. Jer oni koji u Srbiji bez ikakvih problema posluju, oni ne mogu da kažu da je negde diktatura, autokratija, da ih ljudi ne pogledaju ispod oka, slegnu ramenima i kažu si zaista ozbiljan, zaista misliš da će to da proguta i da prihvati bilo ko. I narod to sve vidi. I on danas ceni rezultate. Nije ljudima više važno da ćete vi da kažete ovo ili ono, ljudima je važno šta ste umeli da obezbedite kao rezultat. E na tom planu, na planu rezultata, Aleksandar Vučić i ta njegova politika progresa apsolutno nemaju nikakvu konkurenciju i to znaju svi. I oni koji hoće, kao naši partneri, da učestvuju u realizaciji te politike, a i oni drugi koji bi hteli da tu politiku zamene svojom pljačkom. Jednima i drugima je jasno da je ta politika ono što ima apsolutnu podršku ljudi u ovoj zemlji. Bliže se i izbori, tačnije u aprilu. Koji je program sa kojim će SNS predbirači? Ne samo da ćemo da vredno radimo na tome da realizujemo naš plan Srbija 2025, nego ćemo sa velikom energijom, sa velikim elanom da se bacimo na realizaciju onog plana Srbija 2030 o kom je naša stranka razgovarala na našem prethodnom kongresu, odnosno skupštini. I mi ćemo da svakako nastavimo da se borimo za to da dalje povećavamo plate, da dalje povećavamo penzije, da radimo ove autoputeve čiju realizaciju obezbeđujemo sada, da započinjemo nove. Nastavit ćemo da se borimo za nove velike investicije, da budemo šampioni u tom pogledu kao što jesmo, da branimo to prvo mesto, ali i da pravimo razliku između nas i ostalih. I na to stalno upozorava i predsednik Srbije, Aleksandar Vučić. Nije dovoljno da budete zadovoljni time što ste izbili na čelo neke liste, regionu ili na bilo kom drugom mestu. Morate svakog dana da se borite, da naporno radite, da pravite što veću i ubedljiviju razliku u odnosu na one koji vam dišu za vratom, jer samo tako obezbeđujete dalji napredak. I sve ćemo to da radimo. I bolnice i kliničke centre koje smo do sada uradili ne smatramo kao završen posao, nego samo kao dobar zalog, kao dobar dokaz za ljude da smo bili ozbiljni onda kada smo te poslove dogovarali sa našim narodom, da smo pokazali na tim primjerima da smo od reči i da su oni samo dobar razlog da nam ljudi veruju kada kažemo nastavit ćemo to da radimo, nastavit ćemo da se borimo još jače za još novih i kliničkih centara i za nove naučno-tehnološke parkove, institute, sve ono što Srbiju dramatično menja u tom pozitivnom smeru, da joj obezbeđuje i dostojno mesto u Evropi i svetu, ali svakako više budućnosti za sve one koji se u ovoj zemlji rađaju i koji njoj treba da ostanu. Da ovde planiraju budućnosti svoju, ali i one dece koje dolaze posle njih. I za kraj, gospodine Orliću, da nam kažete koji su izazovi za Srbiju i region u narednom periodu? Za sve će najveći izazov da bude potreba da se očuva mir, da se očuva stabilnost, jer je to preduslov za bilo šta drugo. Mi smo kao narod već pokazali da to dobro razumemo i da umemo da pokažemo jedinstvo onda kada je to najpotrebnije. Prethodne godine nisu bile lake, ali zato što jesmo bili ujedinjeni oko predsednika Srbije, oko te njegove politike progresa, mi jesmo sve ove stvari o kojima pričamo obezbedili i napravili. Ne bi bilo moguće da smo se ponašali drugačije. Dakle, da ujedinjeni radimo na realizaciji tih velikih poslova, to ćemo sigurno kao narod pokazati, u to sam potpuno uveren. Neće biti lako ne samo zbog političkih interesa onih velikih, nego i zbog realnih izazova pandemije, ekonomije na svetskom planu. Ali Srbija već pokazala da i u tim trenucima kada je najteže, ume da bude i najjača, i najozbiljnija, najodgovornija. I zato ćemo, siguran sam, nastaviti da beležimo dobre rezultate, pa onda da
pokažemo šta smo sve umeđu vremenu napravili, što smo se sa ljudima dogovorili. Jer smo dostigli te nivoe plata kojima prevazilazimo, čak i ono što imate danas u nekim zemljama, članicama Europske unije, jer smo uspeli i tu da nadmašimo mnoge, kao što smo primjera radi nadmašili u zdravstvu 14 zemalja članica Evropske unije i po pitanju naše infrastrukture, obrazovanja, dakle sve ono što smo sebi postavili kao zadatke, napašćemo zajedničkim snagama i siguran sam imat ćemo čemu da se radujemo u svakoj od tih oblasti. Gospodine Orliću, hvala puno što smo danas komentarisali sve aktuelne teme kako kod nas, tako i u regionu. Hvala. Vama veliko na pozivu.